Nakon što je pre dva mjeseca prikupljeno više od 3000 potpisa građana koji žele završetak izgradnje gerontološkog centra, odgovori su izostali. Međutim, nakon poslaničkog pitanja predstavnice Stranke moderne Srbije Tatjane Macure, oglasilo se i resorno ministarstvo, kako ističe odbornica u Skupštini grada, Snežana Đekić-Spajić, nastavlja se prebacivanje loptice između grada i ministarstva, koje, kako stoje stvari, nema želju da pomogne. Oni su samo znači naveli šta je potpisano, da je potpisan memorandum i da je pristupljeno realizaciji tog projekta. Međutim, na osnovu od 2008. godine naveli su do 2011. kada je donet novi zakon o socijalnoj zaštiti, objekat nije izgrađen do kraja, niti je stavljen u funkciju. Međutim, stupanjem na snagu zakona o socijalnoj zaštiti, država se opredelila za individualni pristup potrebama korisnika u cilju zaštite njihovog najboljeg interesa. Sistem socijalne zaštite orijentiše se na stvaranje uslova za boravak korisnika u najmanje restriktivnom okruženju, deinstitucionalizaciji kao i limitiranju kapaciteta domova za smještaj odraslih i starih na maksimalno 100 korisnika. A ovaj naš gerontološki centar je bio predviđen za 180, koliko se ja sećam, a ministarstvo je navelo da je bilo za 160, pa se pričalo o nekoj predimenzioniranosti od 5.500 kvadratnih metara. Prema zakonu o socijalnoj zaštiti, kako kaže sagovornica, resorno ministarstvo se trudi da obezbedi dovoljan broj mjesta za stare i u privatnim domovima na teritoriji naše države. Mi u Valjevu, koliko znam, imamo samo jedan privatan smještaj koji nema dovoljan broj kapaciteta za građane Valjeva, što nas upućuje po ovom njihovom odgovoru da oni nas u stvari primoravaju da svoje stare šaljemo u druge regione, što znači da ti ljudi koji budu smešteni u tim regionalnim centrima će svoju porodicu viđati možda jednom mjesečno, možda u dva mjeseca, i što za građane Valjeva uopšte nije dobro. Ovako, ovaj odgovor koji su oni nama uputili stoji da oni nas upućuju na cijelu teritoriju Republike Srbije. Građani Valjeva putem svog poreza odvajaju određena sredstva da bi imali normalan život u svom gradu. I oni su zaslužili, znači da imaju da stave, mislim da svoje stare pošalju na mjesta gdje oni smatraju da treba da budu. U odgovoru, kako ističe Spajićeva, postavlja se i pitanje opravdanosti ulaganja u završetak radova i kontinuirano funkcionisanja doma za stare. U ministarstvu su naglašava mišljenja da će odvajati veća sredstva u odnosu na ona koja izdvajaju za privatne domove. Ovdje se ne gledaju stari. Ne gledaje se grad Valjevo kao grad koji može putem tog gerontološkog centra da zaposli mnoge osobe. Ne gleda se u to da bi se tu i neka privredna aktivnost odvijala. Znači, ovdje se samo striktno gleda novac koji će Republika da odvoji. Ovako gledajući izgleda da u stvari se lopta prebacuje sa Republike na grad i sa grada na Republiku. Ko će da povuče više para i ko će više novca da uloži da bi se ono uopšte završilo. Samim tim građani Valjeva su u stvari u poziciji da ne mogu ništa da učine da bi nekako privoleli ni Republiku ni grad da se taj centar završi. Što znači da potrebe građana Valjeva su na posljednjem mjestu ovdje za republičkog ministra Đorđevića. Kako ističe sagovornica, prema nezvaničnim informacijama, resorno ministarstvo traži da grad uloži određeni novac, a ukoliko i dalje ne bude bilo odgovora, tražit će razgovor sa ministrom Zoranom Đorđevićem ili prijem u ambasadi Japana, odakle je također nezvanično već stiglo pitanje kakva je sudbina gerontološkog centra. U Centru za negovanje tradicionalne kulture Abrašević svečano su obeležili početak rada u novoj sezoni gdje je u centru pažnje stavljen folklorni ansambl i plan za odlazak na prekookeansku turneju. Abrašević planira da 2022. godine sa otprilike 13 parova folklornog ansambla i orkestrom otputuje na turneju u Ameriku. Mi smo imali veliko zadovoljstvo da imamo dve vezane turneje, bili smo u Francuskoj i Španiji i negdje htjeli smo i da igrače počastimo i učesnike turneje, ali i da obavestimo medije o tome šta nam se lepo dešavalo i šta su nam planovi za novu sezonu. Prosto mi smo, kažem, proveli
tih 19 dana dva velika festivala, dva SIOF-ova festivala, to je Svetska folklorna federacija koja to organizuje. Na prvom je bilo 10 zemalja, na drugom je bilo 5 zemalja i stvarno smo ostavili dobar utisak i dobili smo pozive da ponovo gostujemo. Mislim da je to jako važno jer je to jedna lepa poruka koju mi šaljemo i promovišemo grad, jer je Abrašević kao neko ko se bavi kulturom možda i najbolji i najprepoznatljiviji brend koji promoviše grad, jer prosto mi stalno smo upućeni na inostranstvo, stalno gostujemo u drugim zemljama, igramo sa drugim nacijama i negde ostavljamo taj neki lep utisak. Ali, kažem, suština je bila da je Abrašević još jednom ostvario ono što je planirao, da su klinci bili prezadovoljni, da smo svi živi, zdravi, otišli, vratili se, lepo se proveli, vidjeli dve interesantne evropske zemlje i upoznali druge kulture. Naravno, taj koktel je bio i usmeren prema promociji i početku nove sezone, jer u septembru uvek kreće nova sezona. Mi praktički radimo bez pauze, jer ne računajući folklor, evo, sutra putuje hor u Negotin na Mokranjčeve dane, za desetak dana kreće Abrofest, prosto Abrašević nije pravio uopšte pauzu što se toga tiče. Sutra od ponedeljka kreće Duvački orkestar. Kažem, širimo tu kampanju, ali da ne pričamo o tome. Radimo na promociji nove sezone, jer je Abrašević za 2022. godinu planira turnej u Americi. Mi smo već dobili pozive. Ove godine smo i ugostili naš ansambl iz New Yorka. Ideja je da turneja bude 3 ili 4 nedelje, zavisno od toga kako se stvari budu odvijale. To je prosto veliki posao, to se ne planira za 6 meseci, nego treba veliki, veliki stvarno vremenski period da se sve to uradi kako treba. Krenuli bi od New Yorka, posle toga išli za Chicago, iz Chicago išli za Toronto, iz Toronto u Montreal, iz Montreala se vratili. Naravno, uz te gradove došli bi tu i Boston i Hamilton, i još neki drugi gradovi, prosto se to podrazumeva, nego su ovo neka ciljna odredišta. I za tu turneju, koja, kažem, je planirana za 3 godine, nam je jako važno i zato smo poseban akcenat stavili na upis novih članova koji su 6., 7., 8. razred osnovne škole i 1. razred srednje škole. Jer je to neki period igrački, koliko im treba da igrački stasaju da bi mogli otići u Ameriku. Mi imamo inače mlad ansambl, tako da bi taj spoj, uslovno rečeno, bio bezbolan. Neka se dešavalo da postoji velika razlika u generacijama, ali sad je naš ansambl mladi, da ovaj postojeći prvi ansambl uz popunjavanje ovih novih bi mogao da iznese tu turneju. A Abrašević, kao i svi ostali folklorni ansambli u provinciji, imaju taj problem da nam svake godine deca odlaze na fakultet i prosto oni se, dok se ne snađu tamo, dok ne uđu neki ritam, obično su prve 2 godine i van svega toga, ili na kraju krajeva neki nastave u Beogradu igraju, što je jako dobro, ali zato i radimo ovu audiciju da bi prosto sa tim novim članovima imali vremena da spremimo taj program koji Amerika zahteva od nas. I mislim da je i bez obzira na sve ipak folklor nešto što mladim ljudima pruža mnogo više nego sport ili neke druge delatnosti. Iz prostog razloga, mislim, da ne bude maliciozan, ali ljudi koji igraju fudbal ili košarku igraju tu neke regionalne lige, idu na 50-100 km, a folklor je takva vrsta delatnosti koja otvara vrata sveta. Ja sam, zahvaljujući folkloru, stigao i do Australije, i do Amerike, i do Kanade, i celu Evropu. Tako da, kažem, folklor je taj koji, bez obzira što to nekima izgleda malo kao, pogotovo muškarcima, da, dede igramo folklor, ja uvek volim da kažem, ti što su se meni smejali kad sam ja dolazio u salu i igrao folklor, su posle toga, kad krene školska godina, mi bili zavidni, jer sam ja provodio vreme po Francuskoj, Nemačkoj i Španiji, a oni su sedeli ovde ili išli u Petnicu. Tako da, kažem, naravno, to je rad koji se uvek isplati, ali
Mislim da je jako važno i treba naglasiti, a Brašević ne naplaćuje članarinu za svoj rad, mi sad uveliko imamo upis novih članova i ogromno interesovanje, imamo preko 120 dece, morali smo dovedemo nove grupe za sam rad. Svi znaju, radimo u centru grada, u sređenim prostorijama, sa najboljim uslovima i negde mislim da je i važno to što je kod nas besplatno, jer grad stoji iza nas, grad finansira rad ustanove i onda bilo bi pomalo i bahato da još i naplaćujemo članarinu. Nekim roditeljima to je isto vrlo, vrlo važno, jer znate, 1.000 i po dinara koliko su članarine, ne znam, u ostalim kudovima, ne bi da licitiram, ali sigurno nisu manje. Na 10 mjeseci to je 10-15 hiljada, to nisu male pare, to je neko može da kupi patike za te pare. U sve to, mi smo i sad znati sami da živimo u vreme kad su turneje teško ostvarive, kad i igrači učestvuju u sufinansiranju turneja, taj njihov iznos sve na najmanju moguću meru, prosto uz pomoć i donatora i samog kuda mi se trudimo da to bude što manje. Ove godine za tih 19 dana bilo 120 evra, što nije dovoljno ni za trećinu samog puta, što smo prešli 6.500 kilometara, ali kažem, generalno trudimo se da na sve moguće načine izađemo u susret našim članovima. Američka turneja je izuzetno zahtevna za organizaciju. Za ove klasične turneje koje mi imamo i u planu za sljedeću godinu, mi dobijemo poziv, Evropa je blizu. Mi smo sad, recimo, trošak ove turneje u Španiji i Francuskoj bio negdje oko 7.000 eura prevoza i putarina. Znači, to nisu neka velika sredstva. Kad radite turneju preko okeana, imate jedan drugi problem. Prosto dinamika našeg života u Americi je mnogo drugačija nego u Evropi. Mi bi to radili, znači ne leti kad u Evropi uglavnom svi rade, nego bi morali da radimo u nekoj sezoni škole ili posla, jer prosto naši ljudi koriste leto da dođu u Srbiju. Znači, to je prvi problem. Imamo problem da se ljudi moraju oslobađati s posla, da ih škola mora pustiti. To nije mali vremenski period. Drugo, imamo mnogo veće troškove samog prevoza. Znači, to je avionski prevoz. U startu, što i nije tako strašno, kad se zna da mi moramo iz Njujorka do Čikaga preći 1.000 i nešto kilometara, da posle iz Čikaga do Toronta moramo preći 1.000 i nešto kilometara, pa iz Toronta do Montreala opet 1.000 i nešto kilometara. To sve ovde zakupite autobus i onda vas vozi gde mu vi kažete. Cela ta priča sad mora da se organizuje tamo, da neko kaže, slušaj, mi smo bukirali autobus košta toliko i toliko, mi ćemo ovako. Onda treba smestiti tih 30-35 ljudi. Ako bi ih smeštali u hotele američke, to nema šanse, jer su tamo, mislim, cene hotela u Americi su nekoliko puta skuplje nego ovde, $100 pa naviše po osobi, pa sad vi zamislite 35.000 ljudi. Treća stvar, mi ovu turneju pravimo u saradnji sa našim ansamblima, što nam olakšava stvari jer će deca biti smeštana kod naših ljudi. Ali znate kako je u Americi? Ljudi uglavnom žive 50-100 km od centra, downtowna. I sad oni odu na posao, vas ostave 50 km i kaže, evo, jedi, pi, gledaj televiziju. A suština je da mi moramo izorganizovati to, da deca odu i da vide centar grada, možda neki muzej, da u Chicago odu, da vide dvoranu gde je igrao Jordan, da kažem, ima svugde tog nešto da se vidi. I prosto, kažem, ta vrsta organizacije je ogromna. Znači, mi moramo znati precizno dan leta, dan povratka, moramo znati kad i koji transfer, kad ćemo se, kog dana krećemo iz Njujorka, kad stižemo u Chicago, kad iz Chicaga krećemo dalje. Moramo te satnice uraditi. Čak i mi nismo tu veliki problem, koliko su problem Amerikanci, ne Amerikanci, nego ljudi koji tamo organizuju, jer oni inače, za one koji nisu bili u Americi, ne znaju, oni po godinu dana napred spremaju svadbu i kaže taj datum, pa se onda svi oslobađaju, narednih godinu dana tipuju da ko hoće da dođe na svadbu. Nije kao kod nas, ej, izaću s posla, uzeću slobodan dan i doći. Znači, prosto, sam taj deo
njihov zahteva određenu organizaciju. Mi smo sa svima njima već razgovarali i naravno postoji volja, inače ne bi ni radili to, ali ostaje, sad je to ta priča, kad ćemo da krenemo, da li ćemo krenuti 1. oktobra ili ćemo krenuti 1. novembra ili ne znam, krenuti 1. aprila, to je sad. Pa sada je, krećemo 1. novembra. Čikagu slećemo tad i tad, imamo 2-3 koncerta iz Čikaga. Iz Čikaga se selimo 7. aprila za ne znam, Toronto. U Torontu tu su koncerti, odatle idemo za Montreal. Ima tu puno detalja koje moraju ozbiljno da se razrade, da se bukiraju ili autobus ili avionske karte za decu koja idu tamo, tako da kažem, zato je to veliki problem u Evropi. Sednete u autobus i kažu idemo u Norvešku, staćemo u Nemačkoj, staćemo ovde, nije sporno. A ovde postoji više nekih transfera, postoji, kažem, ta opcija, da li leteti avionom, možda jeftinije avionom leteti nego iznajmiti autobus za tih 1000 kilometara, to sve stvarno zahteva veliku organizaciju sa njihove strane, jer mi ćemo u principu u tesnoj saradnji sa njima to sve raditi, ali svi ti naši domaćini će imati tu obavezu da nas usmešta i sve ostalo organizuju dalji nastav. Tako da je to priča koja stvarno, opet radimo turneju Amerika-Kanada, pa i to je dve države, treba vaditi dve vrste viza, pa mislim, to sve komplikuje, ali mislim da nije neostvarivo i mislim da ćemo mi, kažem, već 2021. biti načisto s tim i ceo proces će već krenuti krajem 2021. da bi u tih godinu dana, koliko, ako je jesenja turneja 22. Mogli sve papirološki da odradimo, znate, sa vizama, nikad nije sigurno, Amerikanci uvek mogu da zategnu oko nečega ili tako, ali generalno gledali bi da tu vrstu rizika svedemo na najmanji mogući nivo i da na vreme imamo vremena, ako, ne daj Bože, neko ne dobije vizu, na njegovo mesto nađemo alternativu. Sad to je finansijski zahtev, kako ste regulisali taj finansijski deo, da kažemo ko će to sve isfinansirati? Pa jedan deo će sigurno morati da padne na teret samih igrača, jedan deo ćemo sigurno pokrivati sponzorski i uz pomoć prijatelja, jer kažem, to je zahtevna priča, a ja ne mogu sad da licitiram koliko je, ali to je sigurno neka priča koja bi zašta minimum 1000-1500 evra po osobi sa svim tim transferima. Znači, to naravno niko nema tolika sredstva i ne može da odvoji, to bi bilo bahato, ali ćemo se truditi da kažem, što više sredstava prikupimo i tamo, jer će se koncerti na kojima budemo igrali, prodavat će se karte, pa ćemo i od toga, ja se iskreno nadam da će nam to pokriti sve ove ostale troškove transfera, sem avionske karte koja će biti Valjevo, Beusari, Beograd, New York i Montreal, Beograd, jer je ideja da sletimo u New Yorka, da se vratimo iz Montreala. Mislim da ćemo sve ostalo uspeti da skupimo tamo na tim koncertima. Mi ćemo imati tamo 10-15 koncerata. Tamo su karte $20-30, pa sada, ako da Bog, i bude dobra reklama. Mislim da s te strane ćemo isto dosta raditi i pričali smo sa našim potencijalnim domaćinima. Postoje tamo naše novine, postoje naše mediji koji će isto tako izaći u susret. Prosto, kažem, ja imam iskustvo Australije i znam kako se to radi. Znači, mora da se vodi račun o svim segmentima, mora ta komunikacija, mora da bude intenzivna, pogotovo u tih posljednjih nekoliko meseci pred sam put, mora se sve tačno utvrditi. Kažem, oni to rade zbog sebe, rade u napred i to kad budemo fiksirali na jedno 6 meseci pre, možda čak i godinu dana te termine, onda ćemo znati na čemu smo, onda će ostati samo da se rešavaju te finanse. Direktora pitamo da li su sagledali sve rizike, pre svega one koji se odnose na finansije. Uvek postoje rizici. Mislim, ja sam čovjek koji racionalno gleda na stvari i nikad ne bih prihvatio da Abrašević ide na neku turneju, ja i upravni odbor koji naravno to sve verifikuje, da idemo na turneju u kojoj nismo sigurni da ćemo neke stvari uspeti da zatvorimo. Prosto, zato smo i dali taj period od 3 godine.
da se dobro saberemo, oduzmemo. Mislim da je realno da od tih sredstava koje tamo budemo dobili pokrijemo te troškove transfera. Kažem, bit ćemo smešteni kod naših ljudi, tako da s te strane ćemo imati tu vrstu podrške. I kažem, iz nekog iskustva koje ja imam, mislim da je to dohvatljivo. Naravno, nikad se ne zna, uvek nešto može da krene neplanirano, ali mislim i da tu imamo rezervnu opciju i da uvek možemo s te strane pokriti. Ono što je jako važno i što meni daje tu neku dozu sigurnosti da grad stoji za nas i da je do sadašnjim radom i samim ovim činom što je Abrašić preveo ustanovu, negde neki garant svega toga. Tako da mislim da pravac koji mi dajemo je odličan i verujem da sve što planiramo je dohvatljivo na kraju krajeva i sama priča, vraćam se na to, koja je zasnovana na planu za 3 godine, negdje je garancija svega toga. Abrašević je u Americi poslednji put bio 1978. godine, a što se tiče kulturno-umetničkih društava u gradu, turneju u Americi je organizovao Gradac. Gradac je bio u Americi 2000 neke godine. Ja sad ne znam tačno i mislim da je to bio možda i poslednji odlazak u Ameriku. Abrašić je bio 78. i 79. znači 40 godina je sad i mislim da je zrelo da sad ponovo osvojimo Ameriku. To je neki slogan kampanje koje mi volimo, dođite da ponovo osvojimo Ameriku. Kažem, bilo je, ja mislim da sem Graca iz Valjeva niko i nije bio, naravno Abrašević, nije bio u Americi, ali mislim da je to posljednji put. Kažem, nije to tako lako, da je tako lako svi bi išli. Mislim, ko ne bi hteo da vidi i Australiju, i Kanadu, i Ameriku, to je jako važno, ja sam, kažem, imao sreće da to vidim. To je totalno drugi svet, ne zovu ga džabe novi svet, i ko nije bio u Americi, ko ne vidi to, ostaje uskraćen za neku vrstu impresije. Ja nisam ljubitelj Amerike, ne bi mogao živjeti u Americi, mislim, kao zemlji, ali sam fasciniran raskoši, bogatstvom, to moći koje oni na kraju krava svima je poznato imaju, ta arhitektura koja čude sa te zgrade od 100 spratova, to gde uđete u downtown, gde se osjećate kao mrav u toj okolini, ali kažem, Amerika je zemlja velikog potencijala, velikih para, tako da mislim da je jako važno da ljudi i ta deca, da će Bog sutra odu, da vide taj neki novi svet. Možda se to nekom dopadne, mnogi su odlazili na turneje, pa ostajali u Americi, tamo kasnije pravili porodice i sve ostalo. Ja nisam, kažem, ljubitelj tog načina života, ja sam više evropska varijanta, što volim da kažem, ali jako je važno da se vidi, jer to je stvarno vrhunac trenutne civilizacije i to što u Americi vizuelno može da se vidi, to je stvarno nešto što je fascinantno. To su gradovi puni svetla, na sve strane sve blješti, sve taj sjaj, raskoš se prosto vidi, i moć, i bogatstvo. I kažem, lepo je da ljudi vide, jer malo posle toga, kad se to vidi, malo drugačiji odnos je, ali zato se nekom više svidi Pariz, pa mu je još lepši posle tog New York ili Chicago. Organizovati jednu ovakvu turneju nije bilo lako ni u, kako ih nazivamo, srećnim vremenima. Pa uvek, nikad to nije bilo lako, realno. Mislim, to su stvari koje su uvek zahtevale puno finansijskih sredstava. S tim što kažem, nekad je bilo više para, nekad manje para i to s te strane je malte ne slično. Kao igrač je lepo ići. Drugi misle o vama, odvezu vas tamo, smeste vas tamo, vi dođete pred koncert, spremite se, odradite koncert, posle koncerta ste slobodni i to je to. Voditi ekipu na bilo koju turneju, pa kažem i ovu sad na kojoj smo mi bili, je mnogo veća odgovornost, jer meni je sve vreme turneje bilo na pameti samo da se neko ne povredi, da svi živi zdravi odu, da svi živi i zdravi vrate. Hvala Bogu, sve je bilo tako. Znači, to je
Prva stvar. Druga stvar, sve ostale tehničke detalje, sve te transfere, sve to, svi ti sastanci, svi ti razgovori idu negde preko mene ili preko tog ko to vodi. Znači, ostali su pošteđeni te vrste priče, naravno upravni odbor i ja smo u komunikaciji i mi donosimo sve to. Tako da, mnogo je zahtevnije, mnogo odgovornije voditi ansambl, jer kažem, svi oni očekuju od vas da im obezbedite sve te uslove. I mislim, ja, što se mene lično tiče i upravnog odbora, mislim da smo mi spremni i zreli da tu turneju uspešno izorganizujemo i tu nema dileme uopšte. Kažem, meni puno znači to što sam bio u Americi, u Australiji, u Kanadi, to neko iskustvo koje imam. I drugo, znate, kad ste negde bili, onda otprilike znate kako to funkcioniše, kako fercera. Ja uglavnom sa našim domaćinima koji će nam biti domaćini tamo, neke sam i ugošćavao ovde, uglavnom ih sve i lično poznajem, u dobrim smo prijateljskim odnosima i to isto olakšava stvar, jer znate kad vam dođe neko, pa ajde dobro, iz Srbije, svi oni vole da vide nas, ali s kim ne znate, nikad ne znate ni šta možete očekujete. Ovako, mi smo celu priču pravili na par naših ljudi, na čak nekima iz Valjeva koji su, kao što je Teca Rogić, naša igračica ovde u Obrašću koja radi, Aleksić sad, ja se zvijam, ja, devoječka, koja sad radi u Čikagu, kao što i ove godine smo ugostili društvo iz Njujorka. To je naš zajednički prijatelj Boća koji je iz Španca, koga ja znam godinama. Sa njima ćemo početi. Oni će najveći deo turneja iznati. Znači, velika stvar je kad imate svoje ljude, kad imate, znate s kim razgovarate. Znate, ljudi lako obećaju, samo ti dođi pa nema problema, pa te onda ispale, što kažu ove klinci. Ne, radimo ozbiljno, radimo temeljno, radimo sa velikom posvećenošću to što treba i mislim da je to velika stvar, kaže velika prednost što sam ja bio tamo, pa i neki članovi upravnog odbora su već bili u Americi, tako da znamo otprilike šta nas čeka, znamo gde može da bude problem i na to se fokusiramo da taj problem rešimo. Ono što se može videti prilikom nastupa folklornih ansambala po svetu je da za njih vlada veliko interesovanje, i to ne samo od naših ljudi, nego i od stranaca kojima su oni posebno atraktivni. Mi uvek se vežemo za negde našu dijasporu, jer nam je to najbezbolnije. Prosto uvek kad pričamo o tome, negde ljudi po defaultu misle da tamo folklor u tim društvima igraju samo Srbi. Nije istina, ja sam sretao tamo Kineze, Crnce koji igraju srpski folklor. Prosto, mislim, svet je mali. Drugo, na te koncerte ljudi pozovu i prijatelje i sa posla i komšije koji dolaze tamo i gledaju. I ima je veća fascinacija Amerikancima to što mi igramo nego našim ljudima. Naši ljudi otprilike znaju šta očekuju, znaju, oni su to gledali milion puta i prate i televiziju i sve ostalo, ali kad Amerikanci ili neko ko je sa strane, ko nije imao dodira s tim, vidi, on tek se oduševi i ta fascinacija, kažem, ja sam to prošao, oni ne mogu prosto da veruju kako mi uspevamo sve to tako dobro da odradimo, sa tim silnim preslačenjima, sa svaki put drugi kostim, druga muzika, drugi ritmovi, jer oni su navikli svi kao country muzika i to od početka do kraja istog. Igraju na isti način, kod nas je sve drugačije, svaka koreografija je drugačija, drugačiju dinamiku, drugačiji tempo i onda je to velika stvar, tako da kažem, oni su više oduševljeni nego ovi naši koji otprilike znaju šta ih očekuje. U vojsku puta će biti dva ili tri čoveka, jer je to generalno veliki posao. Ostalo će biti igrači. Znači, planiramo da vodimo bar jedno 12 pari igrača, možda i 13, i vodit ćemo 7 ili 8 člana orkestra. Mi, naravno, kao ustanova, svugde idemo sa orkestrom i prosto te vrste nastupa na CD ili kako već na matrice ne praktikujemo. Tako da, otprilike, do 35 ljudi bi trebalo, što nije limit, mi možemo, možda i 40, nije stvar, ali generalno se trudimo zbog domaćina da taj broj svedemo na optimalnu meru. Turneja u Americi je i povod za prijem novih članova u Abrašević, posebno onih uzrasta 6., 7., 8. razredi, prva godina srednje škole. U Abraševiću posebno ističu da se kod njih članarina ne plaća.